Centra za kulturu i ovo uvodno kolo. Čućete ih večeras više puta. A sad malo ona, što bi rekli u maratonci. Rekomo da će bude ladovina, ne baš mnogo ladovina, ali barema je senća i sad će imat tuka nekvacer i brodska sedenća. Ne baš dosta je tuka gorešto leto, ali mi se probamo da napravimo nešto ko pročislo leto. Ja se nadam da pola publikata, pogotovo ja pomladiti, ne znaju koje je pročislo leto. E sad, bez obzira što je žega, ja vi kovi gledam, dosta ste si pročisli tu kuca. Ali, pre nego što počnemo, ja stvarno se izvinjam, ali moram da obavim jedan telefonski razgovor, mnogo važan, vrzano i za celu ovu manifestaciju Caribrodsko sportsko leto i za turnirat i sve tane tatak, tako ću moram istrpite nekoliko minute dok se javi. Pa nemam signal. U ovaj grad Jetel možda najdeš signal ako se ukačiš na Vidikovacat na Vidlić. Počesto ima signal u pojas gazu nego u Caribrd. Aha. Čekaj, a te crta i polovina. Dobro, sad uključimo internetat. Sad pa nema internet. Vasko, pasi, nisi platil telefonat i internetat. Pa su ti isključili? Čekaj, sad da vidim. Alo? Alo? Alo, ko je to? Dragančo, ti li si be? Pa koliko je Dragančo? Pa treba mi Dragan Stojković Piksi. A? Gde si be, Niški? A? Još te nisu smenili posle ono sranje u Nemačku. Niški? Znaš li za kvo te okam? Pravimo turnir u Caribrod. Treba mi tvoja pomoć malo. Ko be, Niški, ne znaš da ima turnir u Caribrod? Pa 60 godine bre ima turnir u Caribrod. Sad hoćeš, Niški, da mi kažeš, deka, ničeš ne si igral na turnirat u Caribrod. Pa pravo ti kajem minao, kamo svačikve neznalice. Alo, čekaj, imam drugu liniju. Alo, izvini se, čekaj malo. Alo? Dobri veče. Kjov panek be? Da ne, panđer iz gradini, ne. Panek, polek. Kjov si bre ti bre, na kjov jezik govoriš? Čehija. A, Frontex tim. A oče igra futbal. Lelče, bošče, Arture, to vas i mi ti smislil. Kude mi najde, pa ti znaš u tija koliko pivo možda ispiju be, česite. Ja sam ti vidjel u fjestu te. Alo, slušaj me be, panek be. Kvo si treniral? Deka si treniral? Na Staru planinu. Pa s koga si treniral bre? A, s migrantite, juril si migrantite. Slušaj panek, eti ga Artur tamo u kancelariju tu bege. Da, ima i pivo, pri njega ispijte po pivo i prijavi ekipu. Ajde, zareži, meni je mnogo važan razgovor. Alo, Pixi, tukali si?
Izvini, brate, ali međunarodni transferi, znaš. Među je tuka Bugarska, Evropa, Bliski istok, mislim. Pa ti kažem. A, slušaj, znaš ko? Na Vaska i na Artura fali pak jedna ekipa za turnirat, ko svaku godinu. A, ajde praće Vlahovića i ovoga, Mitrovića. Kone su spremni, be? Pa nas je teren na tmene, čak ću istrču, be, koliko za toliko, ajde. A, onoga Sergeja Savića nemoj mi praćaš uopšte. On nema da istrči, ovo mesto tuka folklorat kude igraje. Imamo si stative ko njega koliko sakaš. A? Ko kažeš? Dobro ve, iskarašio li te tebi iz futbolske cave, zde mi kaže. A? A, spiru pare da ti isplate, a? Smejte se, smejte se, saka se rastrsu sa obraćajci, te će mi pitanje. Dobro, slušaj, znači, ako ji pratiš, mnogo će košta, a? Nemaš nikav problem, ja sad praćam Vaska u opštinu u blagajnu odmah. Dobro, Piksić, se čujemo kad se razberem s Vaska. A ti, Vasko, ako ideš u blagajnu, ponesi belu čokoladu, inače pare, nema, znam iz iskustva. E, sega, nije smo se zbrali, među drugoto, tuka da napravimo jedan seminar za turizam i za caribrodske tradicije. Alo, dobroveče, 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 izvinite, vi je za seminarat list? A, dobar den. Dobar den, dobroveče. Ko je glavan tu? Ja sam glavan tuka. Ti si glavan? Ja sam glavan. Reme, matke, molim ti se, ti si glavan. Ti možeš samo si odgovoran, a drugi su glavni. Kazuj ko je glavan. Dobre, de, ajde sad, ko je glavan, ko je odgovoran, donekle si i prava, kaži mi ti za seminarat li si došla tuka. Kikav seminar? Pravimo seminar za tradiciju caribrodski, za cerebrici, običaj, ko da razvivamo turizam, sport, kulturu i sve ostale zebancije. Ne, ja sam tuka da protestujem. E, da protestuješ, da mu javi mater, samo još protesti mi, fale još. E, pa fale još. Devojče, ajde vam. Lele, još gdje ima? Ima, ima. Pa kvo sad? Abe, ko će protestuje tebe, ne sam pio ili skupe? Dok se na turnirite prodava meć i hmek, osaznajte da je 21. vek. I dok mužete na turnirite se saplitu i ribu, mi smo došle da prijavimo žensku ekipu. Ти е па феминистиње, сега не дам. Па добре, че пријавите екипу, ама морам и учествувати на семинара, тај седете, тржете место и седете. Кви сте бе вие, сам и да не сте од онија, а? И ми смо дошли на протест. Сакамо паре, пројекти и пачте. И пачте? Ми протествуемо за правата на кучиште и мачте. Ти е по-зебани, Илженет. Добро, ајде, тако... Znam, vas vi praća, nija. Koji? Aha, znam koji vi praća. Praća vi, nija veterinarat. Pa on je sa najaktuelan, osobeno ka pojede osemenjava kravete. I što? Pa prvo više ne se oka veterinar. Pa ko se oka samo derno, ajde kažim. Piksa smašnu i ono je rabotu u tašnu. Dobro, ajde, sedete da počinjamo, molim vi se, ajde, sedete svak da si izuzme mesto tuka, posle će nastavimo, a svega da vidimo, pošto ima i drugi pozaleteli od nas, da vidimo ko su mi spravili, treći ansambal, Centar za kulturu, kulturno umjetničko društvo i severnjaški tanc. Jedan aplauz. Thank you.
Posebno da predstavljam, sviđi dobro znajete, sviđi, obožavate, znajete i njenjete prelepe pesme. Caribrodski orkestar, njihov prvi blok večeras.
više neću da dolazim. Crnogorskom orkestru, čućemo ih nešto kasnije ponovo. Dekam što letite kakav gledam kakav sam u Palestinu, samo čekam me kok ne odezme. Pošto se najposle sabramo i ćoravo i kucu i sakato koji od kolo koji odvrže, sad mora da minemo na ozbiljne teme. Sabrali smo se za ozbiljnu rabotu, seminar da živimo na naroda, kajemo krvje, naša tuka u Caribrod, turistički potencijal. Ajde, nemoj se sramujete sad da mi kajete kvo je tova potencijal. Ajde, kvo se sramujete, digni ruku. Kažete mi kada je turistični potencijal na Carju. Ajde ti šefovija, taj. A kvo je tova potencijal? E, jebik. Ja imam jedan tekao leku apoteku toma. Nali ne oradimo za tova? Ne, apotekarte, tova što ne je potencijal, tova je nešto drugo što se pio. Apčetata. I ostavi mi dve kutišće, ja sam čovjek u godinu. Ajde ti, ajde canji mi odet. I ja ne znam. Pa što se javljaš tega kad ne znaš? Ja sam od onih što isto ne znaju, oni kritikuju. A, običaš da potjeckuješ s jednu dumu. Dobro, ajde svega, potencijale, ko da mi kažem, to je nešto kad ti možeš,
ka ga umeš, ali ti fali malko da uspeš, pa treba nekoj da te pobutne te ka. Razbraste li? A, jasno sam. Sad ga razbrao. Potencijal je kad se učlaniš u stranku. Svako si koga razbrao, ama si si potencijal. Vele, gospode, Bože, deka vi oti doste. Čekaj, ko da mi ga objasnim, be? Ne znam ko da mi objasnim tova nešto. Ne, loše sa zdume ako može. Pa sa zdume, ama ja slabo umijem da oratim. Eto, na primjer, ajde kaži mi ti, teka će, na primjer, po ovo da mi ga objasnim. Imate li vi u vaše selo neku atrakciju, turističku atrakciju? Imam. U stvari, imamo. Lani se udade. A, udade se. Dobre, ja mislim da ju i znam. A be, ka ne ide, ne ide. Ka ne ide, ne ide, te ka. Nego, dobro, ajde sad će pokušam neći ko da vi objasnim. Znači, turistički potencijal na jedno mesto je sve ko vidimo okolo nas. E, na primer, Stara planina, Poganovski manastir, pa Šušenica, pa Nišavski horovod, pa tamo kvojo Smilovska ta jezera, pa Migrantite, pa Pera Obilić. Sad razbraste li? Ja onda od turizam u Caribrod najobičam Caribrodsku Šušenicu. Ja znam odma, ne čak da si glupa, znači najobičaš Šušenicu. Ajde, tega je tema broj 1 Šušenica. Kvoji trebe za jednu ubavu Šušenicu? Svinja, pušnica, drva, Vasko iz Parkat. Pevačica. Za kvo ti je pevačica, nema nju da koljemo. Pa, valjda ni Vaska nema da koljemo, pa ga pomenumo pak. Mata misli na pevačicu kao prateću atrakciju na Šušenicu. Aha, prateću. A, Mišo, izvini. Najbolji prateći program na Šušenicu su čvarci, kobasice, sprža, slanina. Ne može, vre, ti da pastiš celu svinju samo zaradi jedne Šušenice. A ti što ne iskoristiš program da dostaviš i broj telefona, pa ti ja napravim reklamu za Caribrodsku, za farmu. Ne, problem, ti da interesu, ja ostavljam broj telefona. E, dobre. Dobre. Svega, najbolji la Šušenica je mnogo važna. Odmah se vidi, kad spomenemo meso, vi se teka malko probudiste, pozdravno osobeno ženskija delna kolektivat. Kvo još ne trebe? Ajde da vidimo. I dobra pušnica je mnogo važna. Dobra pušnica, ajde objasnite ovo. Za dobru Šušenicu je važna mnogo pušnica. Eve, ja imao jednog prijatelja, on imaše profesionalnu pušnicu. Idor ne veše mlad čovek, on pušeše za pare. Ama sve ga podrte, pa te teka čat pat sam ono prijatelje punih puša. Dobre, razbramo. No, mnogo je važno. Mnogo je važno i da se Caribrođanje čuvaju svinje, jer ne samo da se kupe prasulje iz Pirotskata, iz Niškata sela, jer onda ispada da od Caribrodsku Šušenicu je Caribrodsko samo pušenje to. A i drvata? I drvata, i drvata. Samo da se prepazimo od Piročanje te. Kvi pa sama Piročanje? Pa kvo izmislimo oni ni za nekoju godinu ukradnu, pa te kasne može i sa Šušenicu to desi. A, zajebali su se. Nikad ga oni nema uspeju te kaj ispuše ko nas. Nemaju potencijal. Nemaju ni takav potencijal za pušenje kod Caribrodsku. Dobre, Šušenička si je Šušenička, ima treba nešto i da se prekara, da se i pokrenju nešto čela brcne i mezde. A mi na celu Srbiju dokazamo kude se pravi najubavaj var u Caribrod. Ajde sad da vi čujem kvo treba za jedan ubavaj var. Pa šušpe. Kaftor. Zitin. Drva. Ама кво ти е више стаја дрва? Аби имамо за продав 40 евра кубик, кој оче да си купи? Пиши мене 15 кубика, ми очупитал не кладемо само у јули и у август. Абе, треба још и зајтин, сол, текве работе. Зачини. Добре, добре. Ама улица и Брочање који загомилјују што је затворена главната улица. Е, па добро, оно, кај им се упуши улица. Тоа њим даваш мек, па да. Тека је. Него, кови се још... Meni, od sve te teo manifestacije, mnogo mi se sviđa i velikdanskata peraška. A za dobru perašku najsu važna dobra... Čuti bre! Znamo ko je važno, boja i lukovinja, ajde sad nemoj tu. Etika, nego mi ne spominjamo jedni turisti koji mnogo često i svako leto posećuju Caribrod. Ta tema je mnogo važna. Turci tebe, tranzitni turisti, koji može da njih kaže nešto na tuja temu? Ja mogu da kažem, ali s jednom pesmicom. S projekt? Napravo. Nemoj posle pare da tražiš.
Nema. Ajde, čujemo tvoj projekt za Turcite. Zamoruzme, boli duša, izgori ga letnja suša, al se sada lakše diše, Turcite ga nađubriše. Devojče je svoje oči klela, čarne oči modro našminkane, sve gledaste, danas ne videste, kaminuše iz Turciju Turci, iz Turciju Turci i Đermanci. Golemu ni štetu napreiše, sve živo po putu smradiše, sa skolata grad četu zaminu, usmrdeše životnu sredinu. Životnu sredinu, komplet u celinu. Mili Bože, na iljade kola, na autoputa do Pirotna pola, a na pumpu gde se benzin toči, ne verujem ko mi vide oči. Jedna Turkinja, valjda da nju lkne, navela se da ću malko plakne. Al mu šice ne daju joj mira, dok se jadna s vodicu zapira. Lele Bože, prosto mi se smuči, če vi kažem kvo se tega sluči. Jedno naše dete brže vliza, staklo briše, željno je deviza. Nasmete se, evri ga privlače, ona jadna još na trdza gače. Turkinjata još se ne je makla, premazniđu sa zbrisač za stakla. A ono mi, okol srce milo, kikođu je stručno premaznilo. Mili Bože i anđelče tija, vanuše Turci pravac borče tija. Ne ulaze borat da prorede, nego strađiće se u nerede. Dunu vetar i počeda piri, pa kad diže toalet papiri, najlon će se još 300 čuda, na jednoga visnuše manista. O grižljaci odraznu salatu i tukta me ulošci od vatu. Jedno momče koka iz gradinje, navel se pa kljusu zapinje, da uvati deviznog Turčina, do devize da dojde opština, do evri i devize tešće, da napredak ne korača pešće. Jedan radnik odi komunalno, gleda tova i psuje oralno. Jednog Turca ispod oka meri, na bilbi vi svite u kontejneri. Pa s kamion za gradsku čistoću, vozil bi vi do samo noću. Da stignete do Frankfurt na Rajnu, ispcuvađi i teglinji majnu. A opštinski turistički savez natrdil se da zapinja kavez. Da ulove nekoju devizu, te ja od opštinu kažu nedostizu. 30 godine razgovor njim traje, čikoču u Caribrod suvenir da napraje. Zbiraše i plačaše komisije razne i vodiše razgovore prazne. E vi ni tuka dolgo mozgamo, za suvenir predlog da vi damo. U naš predlog vi imajte vere, napravite Turčina ko sere. Ili, ako neki drugi oču, napravite Turkinje ko moču. Bravo za momčeto 5+. A mi naše lekcije za turizam, potencijal i ostale rabote će nastavimo, a sad će da vidimo ponovo folklorni ansambal nešto svetovara mi Beogradska. Kulturno-umetničkog društva, četvrti ansambal, nešto naše šopsko, Zizaj Nanče. Thank you.
Ajde, još jedan aplauz za folklorni ansambl Centra za kulturu. Če bi objasnili mene neki što se ja šetam ko Jovana Jeremić, da pa neću, uopšte mi ne jasno. Ajde da načnemo još jednu temu na naš, vidi se, produktivan seminar tuka. Turnirat. 60 godine turnir u Carigrad održava se u našto malko grače i sa oču vi tuka što ste se zbrali da mi kažete po koje poznatija naš turnir. Ajde, po koje poznat naš turnir? Pa zato što ima ubavi i žešće međice. Lele i palačinće i pljeskavice i semće. Pa ne, valjda samo da vi i naroda dodi za to što ima jedenje i pijenje. Ma i zbog futbaleri ovaj mislim futbal, dode da gledaju futbal. Dobro, cela ta publika razbek vožda kaješ. Teka, dobro, znači mnogo ekipe su minule teja godine, teja decenije kroz naš turnir. Poznat je naš turnir, su reka, čekaj sam malko ja da se povolim, ja sam samo nekoliko godine bil voditelj, jedno 30. Otprilike. Ti si napravo legenda. A ne, ne sam ja legenda. Legende su Feka, Šeki, Persinite, oni beoše legende. A posle neko i počeše zdravo da se hrane,
postanuše riboljupci. Slavujat, milovan konja, acko, ete kvija. To su sve biseri malog futbala. Da, imaš i crni biseri iz Gojendol, pa imaš i Orasa z Belmonda i Smilovci, pa imaš i Kamikaze iz Obrenovac, vrlo nezgodna ekipa. Mislim, oni su si Obrenovčani i teka nezgodni, Mišo. Eteka. A, mogu se povalini, ja sam igral za Kukurigu City. Kvo si igral? Napadača? Malen, brz, okretan. Moj ogve pio pivo je deoće babčeta s njih priganja u kavinutu. I mogu ti kajem da te jebe u odličnu formu. Ама ка погледамо, то су све наше екипе тува из град, из Малете. Сад даже почемо да доводимо из иностранство. Е, кој па из иностранство? Аве ти је из Фронтекс. И они колко су време више у наш град, то ни си домаће екипа. Ја мислам да би за следећи турнир требало да направимо повеће наше, царибродске екипе. Аха, че направимо њекња, ка нема народ. Те ми за това протестувамо, што нема женски екипе. Ако нема мушче, бар да има женски, нали? Абе, колко толку ќе се сберо и мушче и женски, ама де ми кажи кога се сберете женската екипа, ко ќе се договорите да се свете облечете у исто? Че буде јасен се првате као облекла, ти ме мене само копираш, почиње карање, ред цивќе, ред целивќе, расправљање, гледе кваси кополјена шушпа и понатам. Ja predlagam da počnemo mi da izmišljamo caribrodske ekipe koje sledeću godinu da prijavimo na turnire. I mislim da treba započnemo od staračija doma. Imao jednoga napadača i igralje još na turnir kada je bilo Austro-Ugarsko. Mada mogu ti kajemo nisu bolji za plivanje treniru u Nišavu. Da, i onda svaka utakmica da počinje s minut ćutanja. Ne, molim ti se, ja imam jednu bolju ideju. Komunalac, mnogo su. Za sve će se najde, nali? A oni plus imaju jedan benefit. Kad dojede na utakmicu, vate, op, zatvore vodutu, pa posle svi žedni, uveče baldisali, a oni sve žarće. Da viš ko brže ima da se prošetaju do finala. Samo ima jedan maneček problem u komunalac, niko ne pije vodu. Ili bi mogla da se prijavi, na primjer, ekipa gastarbajteri. Koji su te patije? Po koji su? Pa ti je naš ti što rabote po Bugarsku. Prvo, imađi kuća. Drugo, u kondiciju su. Minjuju goleme razdeljine među dvata prelaza u svi vremenski uslovi, pogotovo sa na šegutu. A i ako igraju sa s nekoga i jakog, uvek možda ne dojdu i da kažu zadržašeni na granicu da se ne rezile ko česite. Ma za njih bi trebalo se napravi poseban turnir. Pobrže da si prode do finale to. I da nema zadržavanja u letni meseci. Тие турнир ќе се направи, ќе се направи и прелазот на граница. Аха, ја ми кажете, могли ли ви ми у радио телевизију Царибро да направимо едну екипу, а? Може, ако се играе по селата. И што се играе у селата? Ти не слажиш од там. Ти ко каме зебаваш малко. Ма куде може ви да направите екипу? Погле колко сте малко. Не знам, ама боље си се пријавите при Герова за баскет, у турниру баскет, и там већ мож се малко изберете. Те како ме гледаш, само сам за баскет колко сам висок. И една екипа ветерани. Абе већ споменумо старачија дом, кога сам пак спомињаш. Кви ветерани, ајде, добре. Не, јас сам мислила тие из пропадлете фабриће. Једну екипу да си направе ветерани Кумара, Сточар, Слобода, Кожара. Чеке ве, другари, а општина? Да не су замалели случајно или су се у прсте јеватили? Може и они да поритају валко топкуту туалетос, какво? Убав ти је предлогат, а ја мислим да ће су они пълни аутсайдери. Цел дан се ду на ладовину, на климу, немају кондицију. Кад ји до вану екипете тука, а бе сваки има да ји бије тие из обштинуто. Мислим у футбол. Мени ми још нешто паде на памет. A što ne bi nekoja politička partija da napravi jednu ekipu? Ti kada ga ubodeš, ubodeš ga. Tek po tova nema ništa. Pa to ima da se gleda ko je najjak. Pa posle će proslede transferi po ekipe te, pa će se među dresovi na tamnava i na kraj kvo finale ima da igra samo jedna ekipa. Možda kažeš da će su si isti. E, ja sad predlagam da mi tuka napravimo spisak
некој е тиче си записничар да предложиме имената на свете екипе и одма тука за Београдото да се даде на Артура. Мислим, он Артур, знаете ли што Артур свако вечер гледа турнирато тука? Затоа што е навикал Команечек да не плача карте и сега си стои пак за Београдото. И да им дадемо и да се то едногласно усвои и од следеќу годину си имамо наше традиционални, сериозни екипе. А, са идемо далје. Први ансамбл културно... Оп, извинјам се. Царибродски оркестар, други блок. Изволте, господо.
Bravo za Crnogorski orkestar, a mi idemo dalje. Znajte, mi kulturu nešto ne spominjamo tu kad tu je večer, ali predi da nasročimo tija seminar za Crnogorski potencijal, turistički, raspisamo taka jedan poetičen konkurs. Što ima onija, svi ga znaju, pesniča je Naroda Mog, mi ga krstimo za Epantoru Naroda Mog. I ajde, koji sad će se prv predstaviti jednu recitaciju? Dejane, mikrofoni. Znači, koji će se predstaviti jednu recitaciju? Može li ja ponovno? Ne može, ti se dovoljno predstaviti s Turcite. Ajde, ajde, koja je za Šušenicu ima stihotvorenje? Ajde. Što li ne sam iznenađen? Treba se digne. Treba se digneš, ajde ko u prvi razred, turi ruče napretka i počinje. Za Šušenicu, recitacija. Za Šušenicu. U Carevro pošlo i staro i mlado. Jučera sve te Šušenice prodato. Samo ja da grabnem parete, ljeknja ošuri bugarete. Kućni budžet mora da se spasi. Ako trebe, i muž mi će se prasi. Bravo. Ajde da vidimo sad ko je pisal za Ajvar. Ja. Kad se u Balkansku zapuši, neko će pomisli Caribrod se ruši. Ne bojte se, nema problema, Caribrod će Ajvar se sprema. Žene zarežu i gotvenje i peglu, sve te jurnu da izlaze na teglu. A za celokupni čar, tuka je vlada car. I koja preskočimo i turnirat? Ajde, koja za turnirat? Ja sam. Svi razbramo da si ti. Ajde. Futbol me ne interesuje, a ma idem za Ir. Da pogledam malko, Caribrod će turnir. Kokaju se kokice, prže se krovnice, mečici se zvaču, Pljeskavić će u bogaču. Jede se i pije i u ogradeno to ispreda. A u utakmice te, redko koji će gleda. Това беше за турнирът, а сега имам час и да наявим една манифестация 28-ми неделя, Свети Чирик, 11-е, Сусрети села. Абе, шефовия, това е едно стихотворение и за Сусрети села. Я пак си по села. На Свети Чирику с миловци ела, да видиш кво су Сусрети села. Опне жега, не можеш нигде да наеш тенчу. Све почне с миловску седенчу. Речия се пие, котле се кръчка. Едно пие, друго повърчка. Я сочи да поверям, нема... Сочи да видим, нема поверен некои усмиловци да повърчат пие. А сега първи ансамбъл Културно-уметничко друштво Центъра за културу и игре из Цайброве. I'm gonna go get some more.
Thank you.
bravo za prvi ansambl kulturno-umetničkog društva, bravo i za preostala dva ansambla koja su večeras nastupila. Još jedan aplauz za Orkestar Centra za kulturu, još jedan aplauz i za Carigradski orkestar koji će se sada ovde pridružiti, pa će nam za kraj programa zajedno svirati. Evo, već se spremaju. Bravo i za Badakdekija na ozvučenju, bravo i za glumce koji su pokušali da vas nasmeju. Nadam se da smo do neke uspeli. Ja obično, pred kraj programa, kad su ovakvi programe u pitanju, znam da malo padnem u emociju i da počnem da jedem malo poveće nego što jedem. Će pokušam da budem kratak. Hvala vi što se ovakav broj skupiste, tu je večer tuka. Sabraste, hvala vi što starijoj publici vrnumo sećanje na neka stara vremena, na neka pročisla leta, programi koji ste običali. Hvala na mladu publiku što ima dosta tuke i se zapoznava sa nešto što godinama u ovaj grad ne smo imali. Ja sad od kraja programa prebroji 100 učesnika tu je večer. Sećam se svoje prvo pročislo leto tuke u parka 92. godinu. Glavna tema na pročislo leto deše svečuvanje na benzin preko granicu. Tegen sam nastupao Ščika Monjuščika Slobu, Ćecka, Bucka, Delču. Mnođi od njih, nažalost, reči gdje nema. I da vi ne bacim previše u emocije i mene i vas, ja se nadam da smo za tija sati 20-25 minute uspejali da malko vi dignemo nastrojenje to, da vi donesemo neku pozitivnu energiju i daj Bože da se svaku godinu u to vreme serviramo na jedan takav ubrgav program tuka u park. I samo će završiti sa sledećim. Carigrođani malo, imanji i činiji. A sa Carigradski orkestar i Orkestar Centra za kulturu zajedno, naravno tuka su i dečicata iz Kudar, a i svi vi iz publike, izvolite zajedno Carigradsko oro. Da njima to što rekao.